pito je li ide na šta? Na plin. Ulavim ti klin. Zovemo. Pitaj za traktor šta god misliš. Dobro veče ovo ono. Nemoj da se vidi broj samo. To je to. Ti priči, Miki. Dobro veče. Dobro veče. Kako vam je stanje traktora? A koji je traktor? John Deere. Aha, ispravan. I kakvo je stanje, ide li na plin ovo ono? Šta li ide? Kakvo je stanje? Šta je spito, je li ide na šta? Na plin. Ulavim ti klin. Ne razumijem. Trebao si da mu kažeš volim i ja tebi. Dobro je, bravo, bravo za Mike, ljudi, bravo, dobro je ovo bilo. Jel ide na plin? Na šta ljudi uopšte idu? Dobre. Kaže uvalim ti plin. Čemu, brate, skontaj da ga sprdamo. Ajmo na 2000 lajkova, bacite sub, ljudi. Ljudi vrište u komentarima. Uvalim ti plin, brate. Mike, realno, pošteno si mu ga uvalio, a? Si mu ga uvalio, bravo. Bravo, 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 bravo. Ljudi, Mike je ispoštovao izazov.